Članovi opštinskog veća na današnjoj 63. sednici razmatrali su ukupno 24 tačke dnevnog reda. Jedna od onih koja se po značaju svakako posebno izdvaja je predlog akcionog plana zapošljavanja u opštini Knjaževac u naredne dve godine. Današnja sednica je bila obimna i iscrpljujuća, znači bilo je i dopuna jer se ukazala potreba da je potrebno staviti akcioni plan zapošljavanja kao, da kažem, po nekom hitnom postupku jer je danas zadnji rok za konkurisanje kod nacionalne službe za sredstva praktično koja se nadamo da će u toku godine iz nacionalne službe doći, tako da je usvojen i taj program praktično da bi mogli dalje da krenemo u proceduru. Između ostalog bio je program rada Centra za socijalni rad i bio je program za zaštitu životne sredine koji je takođe jako bitan jer po tom programu se troše sredstva u tekućoj godini, a to i nisu mala sredstva i daju mogućnost za razne konkurse, projekte i za delovanje praktično iz te oblasti. Pored ostalog, tu su i tekuće stvari kao raspisivanje oglasa za mesto direktora u Strku, bilo i za benzinsku stanicu u Kalni, što je isto jedno jako bitno pitanje, podrška kolektivu gimnazije za upućivanje jednog dokumenta Ministarstvu obrazovanja gde bismo podržali radnike i naravno svu našu decu koja treba da se upišu u gimnaziju i mislim niz tačaka za pse lutalice, nadoknada štete i donošenje nekih zaključaka jer to je jedna tema koja zaista traži mnogo širu aktivnost i velika sredstva se izdvajaju, a nemamo pravo rešenje. U prošloj godini je preko 2 miliona dato za ujede, za nadoknadu štete od ujeda, što je zaista previše. Na sednici opštinskog veća, pored ostalog, razmotreni su i usvojeni i predlozi ugovora o poslovnoj saradnji u oblasti informisanja građana sa medijskim kućama iz Knjaževca, Zaječara i Niša, među kojima je i DOO East Star Group.